Cure, cure, cure. Domaće životinje. Šta jedu i gde žive? Zdravo, maleni prijatelji. Hajde da pričamo o jednoj životinji koja se zove patka. Hajmo zajedno. Patka. A kako se patka čuje? Hajde da poslušamo. Ovo je patka, vodena ptica koju najčešće srećemo na farmama, barama ili jezerima. Patke su prekrivene perjem koje je često bele, brown ili sivo-zelene boje, a mužeci patkovi mogu imati jarko obojene glave. Patke imaju kratak, širok kljun i noge sa kožicom između prstiju, koje im služe kao peraja kada plivaju. Mama patka se zove patka ili plovuša, tata patka se zove patak, a beba se zove pače. Patke su korisne jer nam daju jaja i meso. Šta patka jede? Patke su svaštojedi, što znači da jedu i biljke i male životinjice. Obožavaju da kljucaju travu i vodene biljke, ali su im omiljeni mali insekti, crvići, puževi i larve koje nađu u vodi ili blatu. Farmeri ih hrane zrnevljem i posebnom hranom za perad. Po ceo dan njuškaju i traže hranu. Gde patka živi? Patke su domaće životinje i najviše vole mesta gde ima vode, bare ili jezera. Na farmi im farmeri obezbeđuju posebne nastambe ili kućice koje se zovu živinarnici, ali i pristup dvorištu i vodi za kupanje i plivanje. Često su u velikim grupama sa drugim patkama i guskama. Čini mi se da smo svašta nešto novo naučili. Bravo za nas! A šta mislite, sa kojom ćemo se životinjom upoznati u sledećem videu?